Sklonost ka kašnjenju je jedno od najnepoželjnijih ponašanja u društvu, a razlozi za kašnjenjem su razni. Nekad sam smatrala da je to odraz neodgovornosti, a danas smatram zapravo da je teško da se planira vrijeme. Najčešće kasnim u školu kada autobus kasni. Ne kasnim mnogo, ono nikad. Nikad nisam ni kasnio, ni na poslu, ni sad. Dok god sam naumio, stigao sam na vrijeme. Neko voli da živi noću, neko danju, a neko živi noću kasnije ujutro. Ne treba kasniti ako se s nekim dogovoriš, znači treba u to vrijeme da se stigne. Ženama nekako više treba da se spreme, obično, a suprug je uvek precizan i tačan i uvek dođe na vrijeme. Nikad ne kasnimo, zato što ništa ne radimo, ne može da kasnimo. Ne kasnim nikad. Uvek uglavnom ranije stignem. Svakome je svoje vrijeme dragoceno, tako da je koliko je moje dragoceno, tako je nekome drugom njegovo. Ljudi koji kasne smatraju se neodgovornim i nepouzdanim, bez obzira što svesno ili namerno čine nešto što frustrira druge. Koliko često kasnimo zavisi od temperamenta, ističu stručnjaci. Životne okolnosti, naš temperament, neke naše navike, ono što nam je, da kažem, usađeno na ranom uzrastu, nivo lične odgovornosti, sve to utiče na to koliko ćemo i da li ćemo kasniti. Prema nekim istraživanjima procenjuje se da između 15 i 20% ljudi kasni. Veruje se da ljudi kasne jer jednostavno ne brinu za druge, pa im je svejedno što neko čeka. Novije istraživanja pokazuju da to nije tako jer je većini osoba koje stalno kasne u neku ruku neprijatno, ali bez obzira na to nisu spremni da svoju naviku iskorene.